Dobro jutro ljudi, dobrodošli u novi vlog, da tako nazovem, ali neće biti baš potpuno koncipirano kao vlog. Uglavnom krenula sam put Mirjeva, idem da odradim jedan zanimljiv video sa Vladicom Jovanovićem i Dijanom Jovanović. Ukoliko ne znate ko su oni, vrlo brzo ćete ih upoznati kroz mali intervju koji ćemo odraditi. Oni su naši već ko prati iole fitness poznati takmičari i možda trenutno najjači treneri kod nas, u smislu najkompletniji, jer rade sve. Dakle, od ishrane do treninga pa i do pozinga. Oni su već dobro uigran tim koji apsolutno zna šta radi i već se takmiče na velikom broju takmičenja, što domaćih, što internacionalnih. Vladica je takođe Elite Pro takmičar u IFBB ligi, a Dijana, ko ne zna, je već ozbiljno zagazila u drugo stanje. Mislim da je već 9. mesec, a vidjet ćete kako izgleda ukoliko ne znate. Tako da imamo svakakve neke zanimljive teme da pročešljamo sa njima, a što ja između ostalog idem da odradim intervju sa njima. Sem toga što su ovako sami po sebi vrlo interesantni za celu ovu tematiku fitnessa, je to što smo se dogovorili da napravimo jedan video koji ćemo koncipirati na sledeći način. Ja sam takmičar koji želi da se takmiči. Fiktivno. Sa takmičenjima sam, bar što se mene tiče, završila, ali recimo da želim opet da se takmičim. I budući da oni, dakle, iako se mi poznajemo, nikada nisu bili zapravo upoznati sa mojim načinom treninga i mojim načinom ishrane, ja njima dolazim kao potpuno svež proizvod, iako sam se takmičila nekoliko godina unazad i nisam neiskusan vežbač. Ali jako me zanima njihov pristup, jako me zanima kako oni to rade, tako da danas idemo da napravimo jedan video u kome vam prikazujemo kako zapravo to izgleda kada vi poželite da se takmičite, kada se obratite nekome ko treba da vas spremi za isto to takmičenje, šta možete da očekujete i šta sve spada u to. Koja su to pitanja koja će oni meni postaviti i šta je to što biste možda vi želeli da naglasite vašim budućim trenerima. Mislim da će vam ovo biti jako interesantno, ja sam jako uzbuđena što ćemo odraditi ovaj video, tako da vidimo se u teretani. Da snijel zgrade. Urazi, ja mislim da je to ovo dole. Je to da? Ne znam. Izvini, teretana. Je li dole ili? Dole? Eto. Hvala. Nisam nikad bio. Jeste, evo ga Vladica. No. Ljudi, trenutno se nalazimo u Infinity Gymu na pozivnom plesu koji drži Dijana Jovanović, da vidimo koje će se takmičiti u aprilskoj sezoni i koje pripremaju uveliko svoje nastupe na takmičenju.
Da, jesi krenuo? Ja pričam o poze. Dobro, što se tiče ove prednje poze, ja bih ispravila položaj nogu. Dobro. Dakle, još veći raskorak stav. Koje i bez savijanja nogu u kolenima, pošto mi se čini da je malo... Dobro. Malo bolje. A ti možeš još da ispraviš? Možeš? To je to. To je kolena, To je to. to je već bolje. Dobro, možeš da vidiš pozu. Mislim da nema dobro nekada da mi sve prostorno leđe. Mislim da sam nikog mnogo. U ovoj pozi bi samo malo ramena ispravila, da budu u paraleli obaš. Dakle, Ne znam koja misla ovo više ti je... I još malo možeš staviš. Neko muče, mora da napravi ono što je najbitnije u stvari. A dobro, ona to ima. Da. Ona to ima. Ajde, meni. I ovo je opet veći raskoračni stav. Prebaciš težiš na lijevu. Da. Znači gledaš za što više izbaciš gluteus, da ne praviš u stvari prelom u donjim leđima. Znači da gluteus bude izbačen, a ovaj gornji deo blago vratiš u pas. Blago. Odlično. Mislim, Dobro. to je to što smo imaš, jednostavno imaš to. Za ono, ljudi greše, pa često misle, mešaju MPC, ovo je evropski EBV, odnosno Elica, ponovimo, to je to. Znači, šira ramena, latisi, one totalno drugačije, MPC totalno drugačije poziraju, ovde je jako bitan taj struk i jednostavno raspon ramena, ne preširok da bude, ali onako skladiti je sve. Naravno, treba noge da se radi na nogama, kvadricepsima, ali, kako da kažem... Ovaj deo je jako teško, nikad nisam uspela da dobijem. Nemaš ti sad ovako kad gledam, nemaš, nije to problem, tu može mnogo pozivno da se popravi, ali samim, sad ne znamo kako su u trenutnom stanju, u smislu da li vežbaš jako ili vežbaš verovatno... 3 puta nedeljno radim donji deo tela. To znači donji, to znači... S akcentom na gluteus, ne opterećujem se, ali... Kvadriceps? Radim, ali mislim... Dobro, pa kažem, ima prostora mnogo tako da se to pojača baš. Da. Ne bi bilo problema. Sad vežbam onako jako, ali ženski, što se kaže, da. Sasvim dobra situacija, da kažem, ta početna gdje može da se radi onako na tim detaljima, znači na tom kvadricepsu i ovo ostalo sve poziva, mislim, vremenom, forma i tako dalje, onda se to pokaže na kraju šta se napravilo, bar 3-4 negdje pred na bini, naravno, se prezentuje kako treba. Tako da dosta Da, dobro. i koliko vremenski, recimo, meni treba? To je pitanje, da trkaš što pre, znači da se kaže, pa ja mislim da ti možeš da izgledaš na prvom takmičenju za ti lično, za 4 meseca onako, baš ozbiljno. Da. To bi bio kao period prvo neke Da, mase. recimo, pa dobro, ako ćemo tebi, sad iz ovog... Znači ja dolazim kao neko što želim da se spremim. sigurnije je reći 6 meseci, pa 3 meseca se radi, da kažem, neka popravljanje tih partija i onda 3 meseca, ali realno bi mogla i sad na ovo i za 4 meseca, ali najidealnije bi bilo 6 meseci, tako da... Da se teme. Sad, devojke dođu skroz, da kažem, bez nekih, sa mnogo mana i sa, da kažem, mnogo masti i onda, znaš, mi zapravo i ne znamo šta se nalazi, šta je tu u stvari ono što treba. Druga stvar, bina je čudo, ona pokaže mnoge stvari, ali dok se ne izađe na binu, ti zapravo i ne vidiš, što se kaže po znacima navoda, da li te voli bina ili te ne voli, da li imaš smisla za to, što se naravno postiže vremenom, popravlja se ta situacija, ali ipak je to prvi put kad se izađe na binu nešto što pokaže neke stvari. I ovako, htjela sam da vas pitam, pošto s tim ciljem sam došla do vas, jel?
vezano za moju problematiku koju ja treba vama da napomenem. To je, recimo, nisam neko ko je hormonski potpuno izbalansiran, u pitanju je sindrom policističnih jajnika i samim tim hiperinsulinemija. Šta u tom slučaju? Da li treba duži pristup, da li treba, pretpostavljam, treba drugačiji pristup? Šta preporučujete? Da li trening može biti kontraproduktivan koliko ga ima previše? Kako biste pristupili tom problemu? A evo ovako, mnogo devojaka dođe sa problemom, a ne pomenu ga, ili ga zanemare u trenutku. I kasnije se dođu sa euforijom da moraju nešto brzo da postignu. Ako si ti to rekla, ja bi se onako baš bavio time. Znači, ali bi ti svakog trenutka rekao, nikad ti ne bi rekao kad je realno da izađeš, mislim da si totalni početnik pogotovo, ali jednostavno bih pratio telo i gledao bih, znaš, izgleda bi mnogo parametara. Zašto, šta se to u stvari desilo? Da li je to genetski, da li je to stečeno umeđu vremenu? Ako bi mi rekla da je to, mislim da se desilo u tom i tom periodu. Genetski, da bi ali sigurno na tu genetiku utiče nešto što ti se dešava. A pričali smo malo prije o stresu i sigurno si tim nekim stvarima i još možda, ne znam sad ja to mora da se onako baš da se analizira, da se vidi šta i onda na osnovu toga. Znaš, iz prvog trenutka kad me tako pitaš, definitivno mi se pozabavio time. A sad da dam odgovor direktan, znam šta je to i malo sam čitao o tome i nisam imao situacije kod devojaka, ali definitivno dođu 60% devojaka, 70% dođe se pogledanim hormonima. Da, ali recimo baš kada je taj insulin isto po pitanju, jer ja sam taj, kako je doktor rekao, atipični hiperinsulinemičar, jer nemam taj višak kilograma i generalno nisam neko ko, ok, mogu da se ubojim, ali se ne bojim ni preterano, ni abnormalno, znači ne bi nikad neko rekao i godinama je to trajalo da niko nije primetio i dao dijagnozu toga, jer nije bilo vidno oku, jel? Pritom mogu da jedem hidrate isto tako i da se ne mastim strašno. Kakav bi tu pristupio? Da li bi se hidrati sekli više nego u odnosu na neke druge? Da bi se smanjila insulinska, da bi se povećala insulinska rezistencija, hidrati mogu da se izbace u jednom trenutku. Sad, kada se izbace ugljeni hidrati moraju da se povećaju masti, da dođemo na neki kalorijski, da budemo kalorijski toliko da jednostavno, znaš, pitanje jednog i drugog i uopšte ceo balans, ali opet ne bih ni gledao skroz, ako bih izbacivo bi na 7 do 10 dana, ali ili bih ostavio na duži period neke ugljene hidrate koje manje drže insulina, neke voćkice koje imaju niski glikemijski indeks i to u periodu, zavisi u kom periodu, ali recimo pre ili posle treninga, na primjer, sad pričamo ovako uopšte. Ali svakako da je za žene jako bitno da imaju dovoljno masti u dijeti, ali u principu je to nešto što podiže insulinsku rezistenciju i to bi bio možda jedan od osnovnih prvih stvari koje je moguće. Jako je bitno da devojke koje dolaze kod trenera napomenu ovakve stvari, zato što ukoliko ne napomenu, sve što rade može biti kontraproduktivno i čak i štetno po njihovo zdravlje i ostaviti posledice. Jako je bitno da se ishrana i trening koncipiraju na pravi način i postoje posledice koje mogu biti kratkotrajne, mogu biti i trajne. Znači, metabolički slom može biti malo više mit i prenapumpana priča, ali se dešava u nekim ekstremnim situacijama. I kako vi preporučujete da neko ko je dugo dijetirao ili koji je svoje telo dovodio do nekih ekstrema, kako da se vraća u neki izbalansiran život bez posledica? Koji pristup imate? Ako kod mene dođe totalni početnik, ja u principu do koji ništa nije radio, to mi je čak i bolje. Tako je divno. Znači ona je došla kao neko ko, znaš ti imaš određene vežbe, letenje za ramena, ako se pogrešno nauče, jako je teško ispraviti. Ako mi dođe totalni početnik, to mi se dešavalo, meni je lakše da naučim te vežbe. Postoje još mnogo vežbi koje su specifične. Tako da ako dođe neko ko je se takmičio, pa nije to bilo uspešno, on sad dođe i on obično kaže ja bih da se spremam za vidite neke devojke koje su bile na nekim dijetama i uzimale svašta nešto i one hoće da izađu za 3 meseca da izađu, a nemaju osnovu pre toga. I sad ti kažeš, kako sad, znaš, da ću ja ispiti dobar trener, daš, moram ja sad, moram i da kažem da, ali ti moraš pre čoveću da se vratiš. Pitanje je da li ona ima želju, da li je njeno telo spremno, da li ona i dalje na nekom deficitu i onda ulazi u pripreme i još u veći deficit. Da, onda gde dalje, šta dalje? Znači, okej, ti možeš da izdržiš, ali ćeš da pogineš. Znači,
Znači mora da postoji ta van sezona, ali nije van sezona krhanje, nego van sezona je podizanje kalorijskog suficita i da se metabolizam napravi. Znači da ti sagorevaš i dalje sa 3.500 kalorija, da se gorevaš i da izgledaš dobro. Kako dolazimo do toga? Pa treba se polako poveća. Znači da se to analizira, da se prati forma redovno i da se ispuni sve to što je zacrtano. Znači ne dići odmah kalorije visoko, nego ići puštati telo da vidiš dok ti telo dozvolja. Interesantne su studije koje sam gledala, to jest slušala sam neku emisiju na tu temu i baš su studije rekla da u suštini u tom reverse dietingu ok, naravno povećanje mišićne mase, telesne mase, generalno mi povećavamo i taj naš bazalni metabolizam, ali metabolizam se ništa značajno ne ubrzava ili ne usporava. To kad mi kažemo kao ne može se koji ima brz metabolizam, u stvari studije kažu da zapravo imaju taj visok stepen adaptacije, u stvari, da telo registruje taj višak kalorija kao da mora više da stvari i da u stvari ta termogeneza sagoreva taj višak kalorija, a ne sam bazalni metabolizam koji je, bože, ne znam koliko narastao. To je baš interesantno. Kod nekih ljudi je taj prag niži, kod nekih je viši, ali ideja reverse dietinga je valjda samo ta adaptacija, ali tako? Adaptacija i podizanje metabolizma, jer nije isto, recimo, ja... Ne, naravno, sa mišićnom masom i treningom mora doći do ubrzanja metabolizma. Da, ja sam neki put čuo neke stvari koje nisu na treningu baš tako. Znači to što ćeš mi sad navesti, moram da vidim, da ispitam gde je to pročitano i tako dalje, ali onda utisci sa terena će pokazati da nije to baš sve tako. Znači, specifična je stvar, ali definitivno da će taj klijent poslušati sve to maksimalno ili će biti tu prosječan. Meni je zanimljivo kada mi dođe devojka i kada ja kažem da uzima 100 grama ugljenih hidrata, ona bude na 70-80. Moje sledeće povećanje ili smanjenje, ona će opet biti, znači ne radimo tačno, ja zato insistiram, pa da, ali to mi je malo bolestno. Ali ako hoćeš da radiš, onda radimo. I onda, ako se sve to uradi, nije 100% zagarantovano da će biti te devojaka da će imati iste rezultate. Ali da kažemo da je opšte je, ali nije 100% nego tako da se znaš... Ne, naravno, zato i jeste potreba za trenerom koji zna šta radi i pravi klijenta i kad kažemo individualno plan ishrane, to zaista se tako i misli. Ali potrebno je vreme, jednostavno nenabijanje presije od strane klijenta ili takmičara i ti autosugestijom možeš mnogo da pokvariš, na primjer ako se neko non stop, ali se pričamo repeticije, non stop se merim, non stop sam opterećen, tu onda može se desiti kontraefekt. Ja kažem, ok, pa ali to pusti se i to ono što se rekao, malo pre ta neka nonšalantnost i onda se može, ali ne ona nonšalantnost kao volim ovo, nego opuštenost, a držim sve, ali ne razmišljam, opterećujem se. Da, ja sam nekad čak i zato nemoj da se gledaš u gledalo. Znači prvih tih nekoliko nemoj da se gledaš. Pogledaj se posle mesec dana i šokiraj se, super, nešto sam uradio. Znači nemoj. Sad, odradit ćemo jedan trening, složili smo se svi da je slaba partija, šta je. Tako da, kao što rekao, mene jako zanima kako izgleda trening s uvijenom i mlaticom, pa da vidimo kako je njihovo idejno rešenje za ove vršave noge. Da napomenem, neki ljudi očekuju nešto revolucionarno. Mi jednostavno radimo onako kako treba, u smislu... Ne, možda je to old school pristup, naravno, ne samo old school, nego individualni pristup. Da. Znači ja ne mogu da teram da radi čučen devojka koja ima abnormalno dugačke noge i tako dalje. Ja nisam neko ko može veliki kilaža poditi. Nikad nisam mogla, pokušavala sam, nema šanse. Bodybuilding, odnosno fitness, odnosno naša cela priča se zasniva na nekoj hipertrofiji. Momci koji su jaki, uopšte to ne moraju da pokažu na bini, mogu čak da budu i izuzetno slabi, a da izgledaju jaki na bini. Odnosno, momak koji je slabi i momak koji je mnogo, mnogo jači, može da ga pobedi bez problema. Pa to je ono što ja isto pominjem, kada sam se spremala za prvo takmičenje, kada se sad prošle godine, ove dana i kaže mladi. Sad, tek sad svakako kako ja nisam znala da vežbam to ovo što više što sam pogađala, da sam onako to mehanički izvodila, a takav napredak. Ja ti kažem, zamisli da sam pogađala još da sam trenirala onako kako treba, kako bi bilo. Dakle, to je još jedan... Ne, ali sam ja rekao, ok, da si ti sve to uradila pre što je bilo nemoguće, pitanje je da li bi onda kasnije napravila, znači ti si tada sa
dobrim treningom, ali najboljim u tom trenutku, znači nisi mogla daš maksimum, si napravila ovo, a onda kasnije kada je došlo dotle, onda si naučila i tehniku i napravila si ovo. A pitanje je da si u prvom trenutku sve znala, ispuštala bi sve da kažem, adute i ove, tako da sve je to dobro, sve to ima smisla. Takmičara trebaš da maltretiraš, a nekog takmičara trebaš da manje. Ajde da vidimo da li će mene da maltretiraju ili neće da me maltretiraju, da vidimo kako to izgleda, ja sam spremno obučena i možemo da krenemo. To. Ništa, ovako uradili smo trening sa Milicom, akcenat, ono što smo u stvari zaključili da je, da kažem, prioritet spodnji deo kvadricepsa, odnosno cela kompletno kvadricepsa, ali da kažem više spodnji deo i gluteusi. Više smo bacili akcenat na taj spodnji deo kvadricepsa, tako što smo radili, prvo smo zagrejali sa ležnjacima i prednjom ložom, pripremili smo telo za određene vežbe, onda smo radili boks čučanj uskim stavom koji je, da kažem, više za spodnji deo kvadricepsa, radili smo presu, nožu presu sa uskim stavom, više spuštenim stopalima dole za spodnji deo kvadricepsa takođe i iskorak u mestu sa opterećenjem koji apsolutno poveđa gluteus i spodnji deo kvadricepsa više zavisi kojim delom guramo. Ona je u ovom slučaju uradila varijantu kada je gurala punim stopalom, odnosno petom, to je više išlo na gluteus, a u varijanti spuštanja i guranja u završnoj poziciji vraćanja sa više prstima, više išlo na kvadriceps. U principu je radila 3 serije po 10 ponavljanja. To je čisto onako, eto da kažem, osvrt na taj deo njen. A ne možete vi sad koncipirati samo treninge na osnovu tog nedostatka, nego jednostavno treba raditi svake druge vežbe, ali više akcenat baciti svakako na taj deo. Htela bih puno da se zahvalim Dijani i Vladici što smo snimili ovaj video danas. Nadam se, ja sam svakako nešto naučila, nadam se da ćete i vi. Želim vam puno sreće na takmičenju i sa porođaju. Tako je, sa bebicom Drina. Glavom Drina. Da, tako da, ništa, pratite ih i dalje, zapratite ih na Instagramu, stvarno su fenomenalni, imam samo reči hvale i drago mi je što ste ispratili ovaj video i ostanite, bit će još svašta nešto na našem kanalu, a zapratite i njih. Dobro.